Apostolu sluge Tvoga, Olivera Hriste Bože naš, i Tebi slavu snosimo sa bespočeti Tvojim ocem, i blagodom svakoga tela Ti si smo satra djavola pobedio, i život svetu Tvoga. Razgovarao sam malo pre sa Novakom Đokovićem, dakle, posle odluke. Obodrio sam ga i rekao mu da jedva čekamo da ga vidimo u Srbiji, da se vrati u svoju zemlju, da dođe tamo gde je uvek dobrodošao. A oni koji misle da su time isterali neke principe, samo su pokazali da nikakvih principa nisu imali. Da 10-11 dana maltretirate najboljeg svetskog tenisera, da biste mu 10-11 dana uručili odluku za koju ste znali da ćete uručiti prvog dana. I da ponovim, da ste vi rekli, onaj ko nije vakcinisan nema pravo da uđe Novak Đoković, ili ne bi došao, ili bi se vakcinisao. Ovako, vi ste ostavili mogućnost za medical exemptions, dakle za izuzetke lekarske, u skladu sa tim je došao, uradio sve što je trebalo, a onda je krenulo šikaniranje i maltretiranje do sada neviđenih razmera i u smislu medijskog linča, bukvalno lova na veštice protiv jedne osobe, jedne zemlje, jer su valjda na Novaku Đokoviću hteli da pokažu kako funkcioniše svetski poredak. Videli ste u samom ovom besmislenom sudskom procesu koliko tužilac laže, koliko oni lažu sa činjenicom, dakle navešću vam samo jednu. Dakle, oni kažu kako je u Srbiji ispod 50% vakcinisanih Srba, vakcinisanih građana Srbije. Dakle, prvo nemojte da lažete, jer je zvanično vakcinisano 58%. Mi ćemo australijske sportiste, koliko već u martu, dočekati na drugačiji način, dočekati na neuporedivo bolji način. Nećemo zarad izbora da se iživljavamo na njima i da pokazujemo silu na njima, niti bilo šta slično. Dakle, oni dolaze na atletsko prvenstvo, ako se ne varam, dakle, u našoj zemlji, i pokazat ćemo da smo bolji od australijske vlade, a hvala australijskom narodu, za koji sam potpuno siguran da voli srpski narod onoliko koliko mi poštujemo australijski narod. I još jedna rečenica, oni misle da su ovim ponizili Đokovića 10-dnevnim maltretiranjem. Oni su unizili sebe, a Đoković može uzdignute glave da se vrati u svoju zemlju i svakoga da pogleda u oči. Odluka je doneta mnogo sramna, mnogo bezobrazna, kako da vam kažem. Čudo. Čoveka koji je prvi svetski poznat, čuven. Tužno. Tužno. Jedan od najvećih svetskih planetarnih sportista ikada, da doživljava tako nešto. Nažalost, ja te detalje sve ne znam. Ko rekao šta rekao? PCR nije PCR. Ali globalno kad se sagleda, neko je mogao da se potrudi da se to završi i da on igra.